se meni to možda čini. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. E danas ćemo igrati opet gaming. Molim te ovo penjavne malo smanji. Jel ovo vama? Ovo pre... Ova zvijezda Granda. Znaš koliko me ubija vas zvijezda Granda? Znaš kako bi je ubio? E. Napokon mogu pričati. Ana, zamolio bi vas da skroz pojačate, jer ću se ja slabo čuta. I pogledajte do kraja video. Subscribeujte se na kanal da ne bi propustili jedan od narednih videa i pricnite like i zvonce. Eh, počnemo. Ne, hoći ti Benju prvi. Može, ja ću da izaberim. I evo nas opet ljudi, onaj, morali smo nešto... Da vidimo spinner winner. Što si ovo? Tu vrati spinner. Tu vrati. Onaj, ovo nije danas, sutra, mi smo još uvijek danas i snimamo ovaj video. Još uvijek. Ovo nije drugi. Ne znam koji je video, ali to, eto. Biće možda deseti. E, i sutra, to sam vam rekao u... prije ovoga videa, da sutra objavljujem novi video. Ili neću, što neću, ne znam. Ne znam. Hoću li objaviti, vidit ću. Koji će? Football star. I ovo, ne zaboravite da je odmah se otakle. Da će to pravići na svoju misku. Eh, tako. Sad se možemo podišati, ne moramo da ide. Bravo! I sad je došlo za... Jebe! Uđi na njegu! Uđi! Pit, koliko sad ima u poruka? Čekaj. Što ti ono došlo? Čekaj! Koliko ima u poruka, penja? Gdje? Šta? Ne si mogu poslati. Sad znam. Čekaj da vidim. To je da nisi mogao poslat. Ponovi. Znaš da ovo snimaš ti? Da. Oprosti. Lako. Okej. Smijetno ovaj video. Hajde igram. Hajde. Oprostite, imamo nekih obaveza. Pa... Ćao. I evo nas opet ljudi. Danas sam mislio da radimo jedan challenge. Sad ćemo, budite tu, sad ćemo mi ići po banani. Tu mi po banani, po limun. Ili nešto drugo, ne znam. I ko bude imao manji skor, on jede limun. Eto, sad ću ja malo zaustaviti i evo ljudi, nemamo limuna pa. Ništa. Nešto ja prvi igram. Evo nam tu Benjamina, predstavi se Benjamina. Benjamine, predstavi se. Čuli ste ga šta je rekao, jede govna. Ajmo. Aj, sad ti.